Dobro jutro, poštovani gledalci. Nadamo se da ste se razvrdali malo uz Red Radio 93,7 MHz. Imali ste prilike da gledate u našoj emisiji Bakija B3, koji je eto malo pričao sa nama o Džeom životu, o samom filmu. A ko će bolje da nam ispriča o tome kako je bilo na setu i kako je bilo igrati malog Džeja, nego naš gost koji je mnogo sladak, Alen. Dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, Alene. Već su te svi prekrstili mali Džej. Kako više voliš da te zovu? Stvarno? Da. Kad ti to imponuje? Nije. Ne? Pa dobro, ti si Alen, jel tako? Imaš 12 godina, rekao si da znaš i da čitaš i da pišeš, da ne znaš zašto su rekli da ne znaš. Nije ti jasno. Bože. Ja ništa nisam znao to. A sve si naučio na vreme. Tvoja sestra Adriana je također glumila u filmu, u Džeju sestru. Je li ona zadovoljna? Je li te gleda sada? Pa je gleda. Jesi joj rekao da gleda? Jesi svima rekao da ćeš gostovati ovdje? Jasno. Alene, moram te pitam. Da li si, eto, znamo da si te naš, eto, ispričao si već jednu priču, eto, možeš i nama da kažeš, eto, za našu Red televiziju. Da li si uopšte i sanjao jednog dana da ćeš biti, eto, glumac i to baš da glumiš Džeja? Jer siguran sam da si kao, eto, od malena naučio prvo njegove pesme da pevaš, ali tako? Koja ti je pesma prva koju si naučio da pevaš? Prva. Pa. Misliš ono ko sam naučio? Da, da. Ja nikad u životu. Pijanac nisam bio. Pa jesi pijanac bio? Ne. Pa nisam. Ja ne pijanac. Eto, šalimo se malo. Eto, moram da ti pitam. Eto, da mi još jednom ti ispričaš kako su te našli i pronašli da ti baš glumiš Džeja. I da li si odmah poverovao da nije možda to neka fora bila ili si odmah siguran bio to je to, idem glumim malo Džeja? Pa ja sam bio u Skadarlu i prodao sam ružu. Ja vidio jednu devojku, Anu, i ona mi rekla je da sačekam. Ja sam sačekao. Ona je izašla i pitala me, ali znaš da pevaš? Ja sam rekao, znam. Ja je otpela nedelju i ona me kaže, pravo, ipak smo našli malog Džeja. I ti, kad ti rekla, ipak smo našli malog Džeja, šta ti je ono prošlo kroz glavu? Rekao, kako ubre malog Džeja? Da, ona nisam verovao kako ono mali Džeja. Kako ti, kako bre mali Džeja, Džeja bre ono... A ti je bilo teško da glumiš? Ti si rekao koji izgleda opušteno. Šta ti je najteže palo? Da, šta ti je najteže palo na snimanju? Da zapamtiš tekst. Ne, najteže mi je bilo kad sam morao da ostavim oko 4-5 ujutru, ha. A voliš da spavaš? Ali posle kad si gledao film, jesi bio zadovoljan? Da. Sa sobom. Šta ti se najviše svidalo u filmu? Najviše mi se sviđalo u dom kad sam bio. U domu kad si bio? To morate pitao, eto, kad si bio u domu i kad ste snimali, to ste snimali u domu, ali tako, u pravom domu, eto. Kako ti je bilo sa drugarima? Šta je to što ti se ostalo nagleda? Nije to bio dom, to je bila škola. Škola, tako da. Da. Ali dobro, napravili su kao dom i šta je to najviše što ti se eto svidalo, kažemo, tu? Na tom setu snimanja kad je bilo sa drugarima? Pa najteže mi je bilo ono kad smo se družili. Mi kad završimo to idemo u učionicu i tamo jedemo, pijemo, zezamo se i posle opet idemo da snimamo i opet. Da, koji ti jesi, koliko ti je trebalo, eto kažu da si bio jedan od najboljih, kažemo, na setu snimanja glumaca, da si iz prve tvoje scene snimio. Kako ti je trebalo vremena da naučiš, eto, pošto znamo, eto, ti si rekao, možda da te kažeš, ti si peti razred, tako? Možda kažeš u koju školu ideš? Jovan Cvić. Jovan Cvić, na Karabornu, tako? Jesi dobar džak? Naravno. Vrlo dobar ili dobar ili odličan? Vrlo dobar. Vrlo dobar. Vrlo, vrlo dobar, ali sad, eto, možda budeš i odličan, s obzirom da si snimio film. Šta je to što ste rekli tvoji drugari i vršnjaci u školi? Oni su rekli, bit će nešto od tebe, ali ne samo tako. Biće nešto tebe, Alen. Što ne bi bilo? Ti znaš da pevaš, rekao si da kad porasteš, voleo bi da budeš pevač. Koji ti je omiljeni pevač? Kao ko bi voleo da budeš? Kad porasteš, kao čiju karijeru? Pa ja ono, ne volim baš narodne. Pesme. Ti više voliš nući, a vojaže to. Ali nema šta. Koji ti je omiljeni pevač, ajde? Od koga?
Pa ovako sve koje voli. Tvoj omiljeni pevač. Pa moj omiljeni pevač je moj brat. Tvoj brat? Tvoj brat. Stvarno? Kako se on zove? Kristijan. Šta on peva? Oni što pravi spotovi, ali znaju narodne. Pravi spotove? Da. Bravo. Alene, moram te pitati, kako ti je bilo na snimanju sa glumcima i ko ti je bio najveća podrška od glumaca? A mogu, ono, ne glumca jednog, mog druga. Da. On mi je uvek, ono, bio, uvek kad dođem, zezam se s njim i on je imao one prkovi. Ja ga zezam prkati, on ide, zeza se sa mnom, šta ne smo radili. To ti je drugar bio koji je bio s tobom na snimanju? On je iz Crne Gore. Jer on glumi u filmu? Nije, on je onaj. On ti je bio podrška? On je bio tu u produkciji, ali tako? Da. Aha, znači on s njim se najviše družio. A možda kažeš od... Eto, rekli su da odličan je film bio. Kada si odgledao film, šta ti je bilo ono najemotivnije što si, eto, zapazio u filmu? Koja je scena? Pa meni su sve scene bile. Emotivne. Sve su ti bile cene emotivne. Mene zanima, jel bi volao da si poznavao Džamba? Kakav ti je Džamba u filmu? Je se plaši ovako malo? Ko? Džamba, od Džambe. Pa znaš ono je mali što gluboko? Da. To je meni drug. Stvarno? On je iz Koteža. Iz Koteža, to su tvoji drugari bili. E, ajde da poslušamo s tobom pesmu koja je bila u filmu, pa posle možda i ti nešto da nam otpevaš. Može, tamo da se opustiš malo. Može. Ajde. Dobro jutro, dobro jutro! Mogli se čujete pesmu iz filma Za kraj nedelja. Sa nama je Alen Selimi, mladi momak, mladi glumac, nova nada naša. Nova zvezda. Nova zvezda. Mislim, svaka ti čast. Alene, malo te opustim, morate pitam, koliko devojaka imaš? To se već podrazumio da imaš devojko, koliko ih imaš? Nemam ni jednu. Kako bre, nemaš ni jednu bre? A malo pa si rekao da... Šta ste, devojke su te? Pa ne bi ja mnogo da priča. Šta, ne bi? Pa ne možda priča, se ne naljuti neka. Da se neka ne naljuti? Ti si gentleman, jel' tako? Da. A dobro, ima puno devojaka, pišu ti. A ti pišu na Instagramu? Šta ti pišu, kakve su to poruke? Gde si mali džegu? Pa dobro, kaži, šta ti imaš 12 godine, slobodno. Šta ti piše onako inbox, jel odgovaraš? Pa piše mi mali Džej ovo ono. O mali Džej ovo ono, gde si, hvala ti što si izglumio malog Džeja. Super si bio. Super si bio. Kad ćemo da idemo na sok? E se slikaju ljudi s tobom, a u školi, pošto ti si sad peti razred, a ti si sigurno u smeni sa sedmacima, tako šesti, sedmi, osmi razred. Sad svi hoće se druži, stari. Hoće se druži s tobom svi, se slikaju. Pa da. Ovdje. A šta kaže učiteljica, nastavnik? Pa nisam je vidio, juče sam bio na engleski, ona nije radila. Nije radila nastavnici, to. To je razredno, tako. Šta kažu ako drugari škole, drugarice? Nešto, ono što sam rekao. To je to, bravo, svaka čast, jel to? A reci mi, kakve devojke više voliš, plave ili crne? Da čujem. Ne gledam je to, da li su plave, da li su crne. Bitno ti je šta, da ima lepe oči i osmeh. Bitno je da se volite. Da se volite? Šalim se. Pa dobro, pa bitno je, a ste skinuo brak? Boro. Nemoj tako. Pa dobro, pa šta, ti si mali dečko, morate pitamo tako. A pa tu je žena, nemoj tako. Pa dobro. E, vidiš kako ti kaže, šta je džentlmen? Dobro, jesi počeo se ljubiš ono pravo sa devojkom. Se ljubite. U obraz. U obraz, mislim. Da, u obraz. U obraz se ljubiš? Pa da, bre. Da, u obraz. Ma da, jesu, sad će onda nama kažu da li se ljubi. Ali u obraz, ali ne, na snimanju filma bila je to cijela ekipa, tu mora pozdravimo Husu. Rekao si da si se najviše družio sa Husom. Pa da. Šta je, koje ti je savete Husa dao, da li ti Husa... Ma pusti ti Husu, šta bi ti Boru savjetovo, kako da se ponaša prema devojci? Neki savjet. Super. Kako da se ponaša, super? Super, samo to. Pa ništa. Da kupi cvet od tebe, ružu. Ne. Jesi vidio nas u Skadarliji? Ne. Ne sjećaš se? Pa ne sjećaš se, mali je bio tad. Ima tad, tu je jedan još mali isto kao tad. On je tamo još uvek? Da, isti kao moja visina. Ne, malo veća. I on isto i dalje prodaje ružu. Koliko je bila ruža kod tebe?
pasta. Koliko daš? Pa ja dajem ponekad ovako. I ovako? Ono kad vidim devojke, to poklanje. Devojke kad vidiš lepe, ti im daš? Ono koji njihovi... Momci. Momci neče. Šta im kaš koji zvoli, kupi budi džentlmen, ili tako? Kupi devojke ružu, šta? Jer kup? Pa ima neki koji kupi, neki. Neki koji ne kupe, ono, kao ti kaš, je, brato, evo ja sam jedan od onih koji ne kupuje. Ne znam nikome da kupi. Kad uvijek stalno idem sam u ulicu. Kad sam s Milicom, ona ne voli ruž. Kako ne volim? Pa ne volim. To je samo kažem da te ne troši. Svaka žena voli ruže, ti voliš tako? Drugo cveće. Ti voliš... Svaka žena voli cveće. Da. Neko kaže da je ona kako to... Šta? Kao alergična na cveće. Aha. Alergična na cveće? Ti reći kaže postavi bakšiš kao ja ću da vam poklonim neko drugo na cveće. E si sjećaš možda koliki si najveći bakšiš dobio u Skadarlina, eto, kad si prodavao ruže? 200 evra. Bravo. 200 evra za ružu? Brate, pa ti si... Ti se sjećaš šta si prvo kupio od ruža, a šta si prvo kupio od filma, zarade? Od filma šta sam kupio? Da. Kupio sam meni stvari, patike, braća, sestrama, smo kupili isto. Cijeloj sve... familiji si sve kupio? Kupili smo nama da idemo da pijemo, da uživamo sve. Sve što ti je potrebno bilo. Hmm. A ovaj, morate pitam, jer imaš sad neku, koji ti je sada cilj, evo postimio si prvi film, ideš u peti razred, završavaš školu. Šta, čime bi želela se baviš? Pevanje. Pevanje? Pevanje, hoćeš kod Bore na časove harmonike? Pa ne, hoće da peva, njegov brat peva. Da... A hoće da nam otpevaš neku pesmu, te čujemo koju god hoćeš, ne moraš ni od džeja. Šta ti, šta ti najviše želi? Voliš da ne, pevaš? Ne, ajde što hoćeš. Šta ti najviše voliš da pevaš? Neki jednu strofu, refren. Evo da te čujem. Evo, pozdravljate. Gogi kaže, veliki pozdrav za Alena i želim mu svu sreću u daljem životu. Treba sada podržati dečka u daljem radu. Evo, Alen. Alene, pozdravi Gogi. E bi snimio ti duet, na primjer, sa mnom? Koji duet? Pa neku pesmu snimimo ti ja. Što da ne? Što da ne? Ili nisam tvoj tip? Ali ja ne volim stari. Ne voliš stari? Da, pa ne voliš stari. Pa dobro. Pa mislim ovako tip za duet, nisam mislila ovako. Pa voliš mlađe devojke? Ili malo starije, godinu, dve? Ne volim ja starije. Ne voliš, dobro. Ajde, otpevaj nam nešto što god voliš. Šta želiš, god ti želiš, reći samo smanjite koju god hoćeš, pesmu, strofu, refren. Alen. A ne znam koju. Koju hoćeš tu koju si prvu naučio. Ja nikad... Neće šta ti dosadila više. Možeš šta god hoćeš. Čekaj. Ne mogu ja da razmislim, ajde ovi kažem. Ajde, to otpevaj neko od Džeja ili Sinana, šta god hoćeš. Boro, pomozi mu, ti si pevač. Pa da, evo da, zašto volim. Hoćeš sunce ljubavi? Ajde. Može, sunce ljubavi, odlično. Može. Ajde. Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe. Jedina si sve... Malo mi je sa glasom. Popi malo svaka. Čekaj, izvini. Presekao ga ladan sok malo. Pomozi mu, Boro, ajde. Jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, 100 grehova u minutu. Onda kad ti nisi bila tu. Tako, trezam. Ajde. Trezam shvatih iz prve. Da sve sužem tebe. Bile kurve koji sam se stideo, a ne ja nisam svetac, već običan slepac. Što kraj oba? Što kraj oba? Oka nije videlo da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Svaka čast, eto, malo te presekao ladan sok, tek si ustao. Eto, kažeš, juče si imao engleski, ideš u školu. Evo, dobio si aplauz. Od režije, ti si rekao da hoćeš da se baviš pevanjem i da bude, ako bude još neka uloga, ponovo bi snimio film, da bi voleo. Koga bi još voleo da glumiš? Koga glumiš? Od poznatih, eto, na primjer, sa naše strade bi voleo nekoga da glumiš. Još. Sad si glumio malog Džeja, možda sledeći put malog Princa. Ili koji ti je omiljeni glumac naš? Voliš Bikovića? Ko je to, Maraš? Maraš. Da. To mi je omiljeno.
Omiljeni. A baća? I on isto i onaj car. I car? I car. Pa njegov sin je glumio samo. Stvarno? Šta je on glumio? Ja mislim da je on onog Zdravka ili onaj što vozi kao BMW. A, Zdravka. Da. Koji ti auto voliš? Omiljeni. Ne. BMW-a? Mercedes? Neće. GLA? Golf. Golf? Pa ba to, koji ti znaš što valja, golf ono za grad. Ne troši puno, lak za održavanje. Nema, vidi ga, Alen već sve zna od malih nogo. Alene, rekao si da neće pričaš, imaš simpatiju, to ne mora niko ni da zna kako se zove. Eto, pitali smo te na snimanju filma. Kako se zove? Husa je glumio velikog Džeja, ti si glumio malog Džeja. Šta je to što ti je Husa pričao na snimanju i kako ti je podršku Husa dalo? Kaže da si najviše vremena provodio s njim. Pa, mi prvi put kad smo se upoznali, on je donao tarabuku. Ja ga pitao, je li to tvoja tarabuka? On je rekao da. Ja sam pitao, možemo malo da sviramo, da se sezamo? Kaže, može. Mi uzemo tu, sviramo, pevamo, sezamo se. I od tog dana non-stop smo krenuli da se družimo. Da se družite. I ono kad ste počeli prvi dan na setu snimanja, šta ti je to? Jesi imao tremu? Ili si jedno čekao da pođe? Ne, ja sam, ono, nikad mi nije bilo stramotano da gledam u kameru. Da. Ti si ono gledao u kameru kao da si rođen s kamerom. Kao da ti je to normalno. Mislim, kad se snima ne gleda su u kameru neki. Neki ovo... Stvarno? Ne gleda se? Pa ne gleda se. Pa u neki, na primjer, evo stavlja tu i ti gledaš tu, oni na mjestu kao da gledaš ovamo. Ti kao bude, kad si zamišljen, kao gde gledaš? Kao sa strane? Pa oni mi rade možda sa ruku, stavljaju mi onaj, da se lepi onaj kao, se lotrep. Tu zalepuju ovdje. I gledaš u to i onda snimaš. A reci mi, s kim ti je, u ko ti je, ali si stekao novo prijateljstvo, drugare, to na snimanju filma? Da li si upoznao neke nove drugare? Ne, nisam. Nisi? Samo s Husom si ostao super. Šta su ti rekli braća, mama, rodbina? Jesu ponosi na tebe? Pa ja kad sam ono snimao, ono, kad su me zvali prvi dan, oni mi nisu verovali. Ja krenu tu gdje idem, Ja im pokažem, donesem kuću ovako, 60 testa. Ja to moram da učim. Ja sam naučio, 2-3 dana naučio sam sve. Oni vidjeli, kako možeš to da naučiš? Kako? Ti je bilo teško? Nije? Ne. A prvog dana, ono, nisam mario na testovi. Prvog dana me ono, ma, zajebat ću. A mislio si da te neće stvarno zvati? Da, i ono, nisam mario na to kao test. I sutra dan ja učim jedan test. Ja krenu da učim i sve naučio. I onda kad si otišao? Onda kad sam išao kod Ivana, onaj kako se. Kod Ivana, nema veze. Ovo je moj drug neki. Aha. Ivan, ja mislim da je Jeftović. Jeftović, jeste. I on mi kaže, Alene, jel si ti naučio testove? Ja sam rekao, da. I ja vam pričam tu. Idem ovako s u stolicu, glumci, a on ovako stoji i pita nas. Odavde počinjemo. I on me pita, došao do mene. Alene, si naučio test? Kažem, jesu. Hajde da čujemo. Ja vam tu pričao. Hoće, čuješ samo jedan test? Hajde. Uvijek sam želeo da osjetim dodir. Lepi vek znao, ja sam od krvi. Novac u rukama, voli me, ne voli me, kupi me, prodaj me, novac u rukama. Jedan. To je samo jedan. A ima ih. I šta su ti, kad su vidjeli tvoji roditelji da stvarno ideš, što su ti tad rekli?
su bili srećni? Pa da. Su otvorili šampanjac? Ja nikad ono nisam snimao film. Samo sam snimao ono spotovi sa Devita. Sa Devitom si bio su spotu kod Devita? Pa da. Strano? Bio je i Rasta kod nas isto. Tamo svi ovi poznati dođu tamo kod nas i snimao spot. Na Karaburmi? Da. A ko ti je, znači, kažeš da ti je od repera sada nabrao si Devita, Rasta, a ko ti je još zanimljiv? Koga još voliš da slušaš? Pa malo pre si rekao. Da nije De Singert. Pa ti je De Singert. Pa nije ili jeste? Pa ja ga volim ono što je lud. Što je lud? Je li malo previše lud? Pa nije malo, nego previše. Previše. Svi o kako šilji patiku. Jer to rade drugari u tvojoj škole, šilje patikom? Ne. Ne, Borov. Otkud znam, pa kažu da djeca vole to da gledaju. Pa stvarno. Stvarno? Ima neki koji rade ono, ne tjeraju De Singert. Šta kažu, De Singert nije cava? Da. Bajo, ne zovi me. Ja kažu, Bajo, ne zovi me. Ne, ja to ne volim. Ne voliš to? Ti više voliš ovu Kulturica, Skadarlija, Jay, Sinan. Skadarlija zavisi. Zavisi? Pa da. Pa da. Šta otpevaš nekoj devojci? Ti kaže neka devojka, ajo, otpevaj mi nešto na uvce. Neko za mene pesmu. Pa ja je otpeo. Otpevaš, šta ćeš? Moraš, gdje da ne otpevaš? Nije da moram, nego ovako. Jel sviraš nešto? Ne. Samo tu udaraš, kako se zove to? Šta si rekao? Moj brat zna lepo, jedan David. On zna lepo da udara trbuku. I za to treba da se ide u školu, tako? Ili ne? To je talent. Pa zavisi ono kako znaš da sviraš. A šta ti je hobi ovako, pored pevanja i šta bi bilo, futbal ili treniraš neki sport? Pa trenirao sam pre futbal, a sad ono, treniram boks. Boks? Treniraš boks? Da. Šta ti dobro ide? Kako ti ide boks? Super. Super, bravo. Bravo, Alene, moram eto da kažemo, dragi našim gledalcima, sa nama je danas gost Alen, mladi glumac koji je glumio malog Džeja, film u nedelja koji se dan danas emituje, druga nedelja mislim da je već kako se film emituje i preko 200.000 ljudi je do sada film nedelja pogledalo. Nadam se da će on dostići jednu veliku, još veću brojku jer siguran sam da naši dragi gledaoci imaju veliku želju da vide film sniman o Džeju Ramadanovskom. Kao što smo rekli, Alen je ovdje sa nama koji je glumio malog Džeja i gdje je prikazan njegov život kao mali, dok je bio u domu. Da li je neke sličnosti Džejevog života, kad je bio mali, ima sa tvojim životom? Pa nije, Džej je imao gore života. Meni je ono, kad sam imao problem, meni je samo izgorena nam kuća. Vama? Da, pa smo pravili novu. Izgorela nam je kuća na Karaburmi? Da. I tebi je došlo da ono, vi ste to najveći problem koji ste imali, izgorela je kuća i nikog nije bilo hvala. I što smo ono radili u Skadarli, prodao ružu. Svi? Mislim, ne svi. Misli, ko je radio, ti i sestra? Ja i sestra. Ti i sestra i hvala Bogu napravili ste drugu kuću. A sad će da nas ruše. Stvarno? Pa ne znam, tamo će da ruše sa sve. Nešto ide, neki put, garantuj. Da. Ti dođi kod mene. Voz. Kad dođi voz? Da, tamo ću ja raditi u vozu. Kad zemlju nešto. A, bre, to bre, kako se zove? Metro. Metro? Možda. Ne znam. Ali dobro, daće vam drugi stan, ali tako? Verovatno. Da. Pa moraju. I Husa je rekao isto da će da nam pomognu. Juče smo pričali baš o kuću, o televiziju. I Husa je rekao da će nam pomognu to. Ko? Pa ne znam, on je rekao, vidjet ćemo nešto. Vidjet ćemo. Koliko vas braća i sestara ima ukupno? Ja i brat i 4 sestre. I si ti najmlađi? Ne, sestra. Eto, brat najstariji koliko ima godina? 22. 22? Pa onda? Sestra 18. Ova druga 17. Andrijana 14. A ja, 12,
i Anastasija 9. Anastasija 9, znači ti si skoro najmlađi. Pa nije, ja idem posle Tenog Stasi. Ba da, bravo. A reci mi, Adrijani je bilo teško da igrao u filmu? Pa nju nije bilo teško šta je imala. 4-5 puta da snima. I to je to, jel? Pa dobro. Hvala, hoćeš ti nešto nas da pitaš? Bi ti pitao nas nešto? Ne možda da pitaš. Nima šta. Evo ti lepo ovde bilo danas. Nismo te puno ništa ispitivali. Imaš nešto da kažeš našim gledaocima, nešto bitno? Ili da pozdraviš nekog. Da pozdraviš nekog ili da se obratiš nekome. Ti da kažeš. Koga da pozdraviš? Koga hoćeš, ako ti hoćeš. Pozdravi neku drugaricu. Pa nemam šta da pozdravim. Pozdravi Desingera. Razreda, školu. Hoćeš nekoga da pozdraviš ako ne? Nećeš. Pa da, što bi ti njih pozdravio? Realno. Malo ti glupo, tako. Ne, pa nemam koga da pozdravim. Kako nemaš braću, sestre? Drugare, sestru, braću. Drugare, ovog brkatog što si rekao. Pozdravi brkatog. Pozdrav brkati. Eto, pozdravio si brkatog. Režija, šta da imamo mi u ovom spremno? Aha, Boru, hoćeš vidiš sad kako je Bora se provodio s misicama? Ili lisice ili gunce? Misice, misice, misice. Dobro, dobro, idemo. Idemo.